Sigurno nećeš da probaš, klinjo? Ne, nisam toliko gladan. Sad ili nikad. Uzgled, hvala ti za klopu. Ma ne spomenji! Ti si bio taj koji mi je spasao život. Te kako jesam i to za dlaku? A vi, jel vi ovdje radite? Šta? Zanima te odnos između Keja i mene? Da. Smešan si. Baš je onako kako misliš. Dobila sam otkaz. Zbog mene? Ne, nema veze sa onom pljeskavicom. I zbog toga treba mi novac. Vesti uvek prave ogromnu dramu o svemu. Uvek pričaju o obaranju rekorda. Ali kada je njihov rekord uopšte počeo? Pre možda 100 godina. Šta mislite, koliko je stara ova slika? Ogromna soba. I krevet takođe. I kupatilo. Seko, podaka, hajde da se kupamo zajedno. Kupaj se sam!